Zakaj me ne bu ženi dimnjačar? Ni ti me ne voliš, ni onaj moj Italijan me ne voli. I Q2, mladi gospodar Lajtoker je potpuno poludeo. Ako opet još jednom krene da nas vozi kroz meteorsku kišu, nabiću mu onaj svetleći maču. Misliš da je opet izlazio bez skafandera u antimateriju? Ko zna? O partigiano, porta mi via. Oh, potpuno sam zaboravila na one grozne rastežuće zmije koje jedu stanovnici naranđaste planete. I sada sam dobro. A bila sam tako loše. More expensive dara than the measure. A vama ne popušta ni malo. Ja vam kažem da bi trebalo malo da probate jednu godinu dve u vakuum. Mislim da bi vam bilo mnogo bolje. A ne priča IQ2. Možda bi se malo smanjio ali bi dobio na gustini. Bili su tako i onda su imale tako i onda su se tako rastezale. Princezo di Lea, izađite malo na meteorsku kišu. Ko zna, svež vazduh, a možda i neko lekovito kamenje. Komandante, oni su uzeli moju kosu. Recite im da mi vrate kosu. Napred, braćo tifusari, preko vode do slobode. Može Boško još da igra. Nek nas sete ove slike. Hair is cutting, Jugovića, mother. A lepo ti ja kažem, stavim ovu flašicu i bio bi rumen ko devojka dok trepte. A sada se osjećam tako trepe. Peravo! Slavice, Slavice, nek nas... O, pobogu, prošli put kad se osjećala treperavo, poslala me u komandu Imperije da im kažem da su obične šovinističke svinje. Posle me limar spajao 3 dana. Woman's mind is strange vegetable. Šta bre vi? Oni ti buju rekli, si mi tam. Ja ti bum rekel, ni mrc. Oh, što je lepo, ne crveni meteor što ide pravo na nas. Slavice,